jutro posao ove lepe numere, stiže lepa Nefertiti, Ariza, dobro jutro, dobrodošla i sa njom Petar. Bolje te vas našli. Još lepi Nefer. Lepi Nefer. Ti. I ti. Dobro, vi ste tandem postali ovdje i sad stalno kad nas dolazite na red, vas dvoje ste zajedno. Da. Pa lepo, malo prošetate do nas. Malo pevate, nasobate, šta se promenilo od prošlog gostovanja? Svašta je promenilo. Svašta, ali dobro, nisi promenilo. Ja sam evo za prošlog gostovanja imala tu pauzu što se tiče nastupa. Spremala sam nešto novo, to mi ovo je bilo da radim sa DJ-em. Kako si rekla, to se zove nešto EP? A, to je spremamo pesme EP. Spremate EP pesme? Da, spremamo EP pa vidjet ćemo da će valjda ovo skoro da izađe. Ja ću da potpišem verovatno svaku pesmu i tako. Pisat ćeš ti? Da. Svaka čast. Ujedno čekam da čujem. Imaš tremu veću kada znaš da trebaš svoj tekst da plasiraš? Ne, ja mnogo više volim kad ja napišem tekst zato što nekako osjećam ga, zato što sam ga ja napisala i onda... Možeš da se uživiš. Da, mogu da se uživim zato što bukvalno u tom trenutku mene radi to nešto, ja napišem takav tekst. I to je to. I onda osjećam taj tekst, bukvalno. Mislim, kao, odnesem ja taj tekst do studija i kao dam, ne znam, konu, ognjenu, kome god da možda malo preprave nešto, da to malo bolje zvuči. I to je to, ali ovako više volim da samo sebe pišem. Nastupaš sa DJ-em sad, od skoro, gde nastupate, što radite, kakva je priča? Evo, pa da kažem, imali smo evo par svirki od Dijaspori, Nemačka i Austrija, pa evo, ako Bog da, tu nastavit ćemo u tom tempu i ritmu. Imam eto i novog menadžera, Sašu Đurića, tako da... Pozdrav za njega, ali dobar menadžer. Šiška, Sale Šiška. Da, veliki pozdrav za njega, pa kako nije dobar menadžer. Tu, vrhunski, ja. Da kucnem u drvo. Pozdrav za Šišku, što se zove Šiška? Pa Sale Šiška, on je bio dugo menadžer, tako su to moj nadimak, menadžer Radi Manojlović i tako. Da. I dosta drugim pevačima, eto, veliki pozdrav za njega. Ariza, moram ti pitam, eto, izbacila si, kažemo, u moru ovih narodnjaka, sad što su krenuli snimaju albume folk muzike, ti si snimila, eto, pesmu Dragane. Da. Ali nekom svom fazonu. Da. Ti si, eto, napravila i dobar, da kažemo, dobar i marketing s pesmom. Mi, Dragan, Dragan, svi pevaju požuri Dragane, požuri Dragane, ali ti si to nekom svom drugom fazonu. Pa da, bukvalno sam zaslužila, ja sam imala spremnu pesmu Dragane, Dragane, i sasvim slučajno se odjednom diže iz nekog pepela požuri Dragane. Rekao, ovo je sigurno dobra stvar, mogu kao da napravim neku foru sa tim. Ali da, ja sam ono, ne znam, išto po ulici tražila Dragana, to je baš bilo viralno, tako da marketing je bio odličan. Da, marketing je bio. Jesi našao našeg... Draganđeta. Pixija. Ali, Dragan Stojković, Pixija, da. Danas će pevo požuri Dragane, Dragane. Pixija nisam našla, ali sam i njega tražila u jednom klipu, tako da, evo. Nadam se da će danas on samog sebe da nađe, da će naši orlovi da odu dalje. Petre, kod tebe kakva je situacija? Pa situacija je ko što je bila, samo jedina promjena je što sam izašao iz benda, slobodan sam muzičar, tako da kome treba električna gitara ili basista. Tu si! Tu sam, živ sam, znam da se sam dobro. E, tako volim kad sam se kažeš ono što treba. Moram da kažem, situacija je veoma neprijatna. Što? Što sam bez datuma, mora da se radi. Mora da se radi toga što ne radim. A zašto si izašao, ćeš nam otkriti ili želiš samo jednostavno solo karijer? Izašao sam, to je mnogo, evo da kažem, to je stvarno ozbiljan jedan band, mnogo dobri momci, sve super, samo što su iz Niša. I daleko ste. Samim tim meni je daleko, ja sam jedini bio iz Beograda. I da putuješ dole. I onda da putujem non stop dole, mi nekako stvaralo mi je tenziju i pritisak, tako, pa 50. Pa gore dole. Možda kad bude bio ovaj leteći taksi pa će ti biti loš. Tako da zbog toga sam, inače ovako muzika i to sve je fenomenalno, ali dobro. Ti iz Beograda si išao ka jugo, a naša Riza iz juga u Beograd. Si juga u Beograd, a svako kako voli. Svako kako voli, da. Da. Ali dobro, Beograd je, kažemo, centar sve to što se muzike tiče i džungla. Si pisala i sama pesmu Dragan? Da. A čekaj, koji Dragan ti je stvarno bio inspiracija? Ali postoji neki Dragan? Zapravo, Dragan je Ognjen dao tu ideju. Mi smo krenuli nešto da bacamo nešto za novu neku pesmu. U tom trenutku nikakva ideja da mi nekome pevamo tu pesmu. I bukvalno se rimovalo ta-ta-ta-ta-ta-ta. I onda je on krenuo, Dragane, Dragane. Sasvim slučajno je rekla, prosto, to je jaja, to mora da stane. To stvarno mora da stane i ostade Dragan. I ostade Dragan. Možda ti se i pojavi neki Dragan u životu. A možda i neko ko je Drag, pa kao... A možda neko ko je Dragane. Da. Kakav je tvoj status, kažemo, već ljubavni? Moj status? Pa, slobodna sam. Slobodna sam? Kao ptica na grani. A ti, Petra? Jao, Bože, i ja. I ti si, eto. Zavisi slučajnosti. Bože, gospode. Eto, dobro, nikad se ne zna. Da. Vas dvoje ste plako.
Finkanderu. Ova emisija zove prvo Dađija. Kao onaj brak na neviđeno. Brak na neviđeno. Odakle si, šta radiš? Ne, vas dvoje ste... Pekarka. Pekarka, prodam pizzu. Prodam... Ti? I ja, šta, ne znam što da kažem. Pumpačija. Šta je rekao onaj? Šta je rekao onaj? Pumpačija. Ne pumpačija, nego onaj u drugoj emisiji. Sebe se. Što je ova rekla da je ovo, pa je onda ova rekao drži neku javnu kuću. Znaš ono bre, ste gledali to? Da. Ništa, nebitno, može se nastaviti. A znam da je jedan rekao da je uporedio sa psom. Kad joj, je rekao da... da yes. Ti mene upoređuješ sa Kerom. To nije Kjer, to je pas. Sa psom. Da. Znači, krenuli su nastupi punom parom. Da. Znači, izbaciš novih pet pesama, kad će to biti, kad možemo očekati? Da li će da bude pet, šest, ne znam. U suštini, ja se nadam uskoro, možda negde već i... Pa no, uskoro, ajde, neću da ni govorim nikad ni šta, zato što mi smo svi ludi kompletno. Kad god sam rekla, bit će tad, nije bilo tad. Tako da, eto, uskoro spremujete pesme. Ja sekunem, ja bukvalno, nekako toliko mi se sviđaju pesme koje radimo. Iako ceo dan slušam, bukvalno pustim samo play, slušam. Meni će se zgaditi. Jel možda otkriješ nešto u kom smeru će biti, pa, ljubavne, biće, brze? Onako, ne. Trenutno nisam stvarno u gasu, pošto nisam ni zaljubljena, onda nisam ni u gasu da pišem ljubavne pesme, to me trenutno ne radi. Tako da ne, bit će klupske brže pesme. Jako bih voljela da vam otkrijem o čemu pevam u jednoj pesmi, zato što je toliko dobra fora. I to stvarno niko nije odradio tu foru, ali eto, ja ću da otvorim vrata za neke nove stvari. E, pa ja sam sinoć baš onako predstavila. A poslije da vam kažem. Posle možeš nam reći bar na reklamama. Može. Dobro. Ali možemo da čujemo Dragane ili nešto, šta ste nam spremili ovog jutra? Mi smo spremili Dragana. Niste Dragana spremili. To ćemo ga čuti. A smo spremili nešto drugo. Šta ćemo? E, onda ćemo vidjeti u spotu Dragana. Ili bilo ljeto, ili smo sve to sanjali. Ljeto je uvijek ono ko te poljubi. Sada meni da me pratiš, nema tebe ljubavi. Sve što je lijepo u srcu brzo prolazi. Jesen ko poštar kuca rano dolazi. Ja da danas mislim na nas, da smo skupa ostali. Ne ti, ne. Znate, što ne ti, ne ti. Ubi me, ubi me na sred televiziju. Zato što me sprdate od jutra. Ne, pa mi ne znam da ste s ovim. Viš ti ovo, viš? Ne. Neverovatno. Neverovatno, eto vidimo. Šta znači, eto, dragi gledalci, oduševljeni su. Oduševljeni su, pišite na 0677 003700. Pa, to možemo i da nastavimo. Znači, pesma Dragane, Dragane, koliko ima pregleda? Ne znam, pa je prošla, ja mislim, pola miliona. Ozbiljno? Režija, ne znam, Milica su spremili možda da je poslušala? Pa, sigurno sam da jesu, spremili su, možemo odmah da čujemo Dragana i da vidimo možda se pojavi u spotu. Možda. I vidjeli smo prelepu pesmu i Dragana. Dragana još nismo vidjeli, ali dobro, javit će se već. Ako ima neki Dragan, nek nam se javi na 0677-0037. Baš ono piše Dragan, svojko da i ja sam Dragan. Evo da ti se javi. Ali znaš koliko njih mi se javilo? Znači ja ne znam odakle... Toliko imena. Kako postoji onoliko Dragana na ovom svetu. Ti si trebala ako Barbara Bobak pričovnicu za Dragane i... Ja sam realno trebala pričovnicu za Dragane da otvorim i samo da mi se sam moj Dragan javlja na telefon. Pa da, zašto da ne? Znači, ako ima neki, nek se javi nama, zašto da ne? Eli, evo sad radim pesmu koja će ima drugo ime, znači još jedno ime će biti dvati. Milan. Ne. Muško ime. Spaso je. Ne. Ajde, ko pogodi da bi je nagradu. Ajde. Evo, mogu da pišu i gledoci, pa ne znam, ti smisliš da će biti nagrada. Nagrada? Pa evo, mogu da vam pevam kad vam dođe svadba. Eto, ko pogodi ime muška osoba, jes? Da, muško ime. Dobro, da. Muško ime, znači, pevaš da su Milane, Dragane, Zorane. Stojane. Ne. Petre. Ne. Živko. Ne, malo je... Modernije ime. Da, da, da.
Stvarno? Da. Modernije. Teodore. Ne, Stefan. Ne toliko. Tako moderno. Toliko modernije. E, toliko. Da. Moraš Nikolu. Da. Moraš Filip. Da. Realno, da. Dimitrije. Nikola. Nikola, da. Si pogodila? Da. Znači, pevaš mi na svadbi sledeći put kad sam ono dala. Ne. Za 50 godina svadba, zlatna Ma svadba. Ma da. Nikola, pa kako će to da zvuči? Pa ne mogu da kažem. A će biti lepo. Pa možda kao nema da. Nikola, pa Nikola. Pa, ali neće bude to Nikola, Nikola, nego... Nikola. Pa dobro, vidjet ćemo, jedva čekamo da vidimo kako će to ja, zvučati. Ja, isprozivala sam ceo muški rod u toj da, godini. Svarno? Da. Eto. Znači, razočarana si ljubav. Pa nisam razočarana. Pa. Nego je radi malo nego, da prozivam nego, muškarci. Da, ma, nego me trenutno to radi da prozivam muškarci. Pa dobro, vidjet ćemo. Gde si ovo šta leto, ali imaš već nešto bukirano, zakazano? Pa eto, imamo svirke, šalje, svašta datume, radit ćemo i po dijaspori. Ja sam eto, malo sam krenula da radim i sa Miletom Kitićem da radim. Mislim, on radi sa svojim muzičarem, a ja radim sa DJ-em, ali kao imamo zajedno nastup. Imate da, što, jedan da, blok, on, da, jedan blok on, i... Da, ja jedan blok, on jedan blok, tako da eto... Kakav je Mile Kitić za saradnju? Mnogo, stvarno je fin, stvarno je fin i strpljiv je čovjek baš, nikad u životu ne kasni. Nikad, nikad, on i šedo kad se dovate. Da, on i šedo, da. Nikad ne kasni, stvarno, ne mogu da kažem, stvarno su fini i korektni i eto to. Kaže, Rizov hit da ubaci od limenog Dragane. Znaš ko je limeni? Da, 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 da. E, od limenog može da... Od limenog možeš da ubaciš Dragane, a uskoro znači nećeš da pričaš još, sigurno posle leta će pesma da izađe. Da. Jedno čekamo to da vidimo, ovaj, kako jesi, da li si bila skoro u Amici showu ili i dalje pevaš show? Ja mislim da, meni je, neko se dogovorio da ja gostujem u Amici, mene to niko nije obavestio, meni je to neko rekao, bukvalno najrandom, vozač mi je rekao da vozio nas je do Zagreba i kaže, e pa ti gostuješ u Amici, rekao, molim. Kaže, pa da, rekao mi je Sale, rekao, ti je rekao, šta? Tako da izgleda da gostujem, ali mene to niko nije obavestio. Znači danas? Ne, ne danas, nego ne znam, do kraja sezone, neki put. Da, pa eto, jedno čekamo da te vidimo. Ovoj, pa eto, možda nam zapravite još malo da vas čuje, dragi naši. Naravno. Da ciš, naravno, naravno. Možda naravno. Je neki miks, pesmu dve za... Možeš. Da, ajde. Ajdemo. Ajde, šta? Hoćemo provereno. Šta, mama, ajde. Ovde u emisiji, u studiju, ta pesma nešto nije suđena. Mogu, evo ja da sad probam. E-mol. Da. Nešto mi je nisko to. Ova pesma stvarno nije suđena, evo ni meni. On više nije on. O, stani, ova pesma ovde stvarno nije suđena, ja koliko sam užas, najde. Pa treba da uhvatim intonaciju. Da imam da F, ajde, možda to mogu da uhvatim. On više nije on. Neću ovo da pevam, ja ovo neću da pevam. Ovo je blam, znači ovo je live emisija, ovo je bio blam. Krenju refren, ajde, ajde, ujutro i mi nemamo suku. Ajde, refren. Ajde. Provereno spava sam, provereno nema plan, istu grešku ponavlja, grešku me zaboravlja. Baš je puhao, zar ne? Ćemo đavo? Ajde. Ajde. U tvome dahu ima nešto što pomera sad unazad. Pa bole usne grudi moje, nekad za nekad, a sad za sad. Mirna, mirna, ja bit ću mirna, gledat ću u svoj dlan. Jedno idemo, još jedno, možda, bravo. Sve su pića slaba, nemoćni lekari, svakim danom gori, košmari u glavi, sve
sve mi liči na to, nestaće polako, dugo, dugo. Ah, dugo, dugo, ne lete voda, pored mene žive, šta će njemu ona, jedva diše, ma pusti me više, dugo, dugo. A ti si dobro zdraviš i na zdravlje, ni dlaka ti ne fali glave, a moje suze za tobom padaju, će zemlju da poplave. A ti si zdravi živ, kao da nisi kriv. Bravo, svaka, kakav čast, prelaz, Riza, kakav miks. Prosto nevjerovatno. Prosto nevjerovatno. Eto, dragi naši gledaoci, uživate i ovoga jutra, možda nam pišete na 0677003700, naravno ćete neku pesmu od Rize da je pitate ako vas nešto zanima. A sada idemo na test koliko se vi dobro poznajete. Uopšte. Uopšte. Ali ajde. Ali ajde, evo ajde. Ko je njena omiljena serija? Serija, ajde. Serija? Rutinec. Drugo pitanje, ajde. Dobro, ajde, na primjer, pitanje, ko je njeno omiljeno jelo? Bukvalno kreni da nabrajaš, teško da ćeš da promašiš nešto. Pa dobro, pasta, italijanska kuhinja. Pa recimo, ne, evo, ja ću da kažem, i palačinke volim, i sarme volim, i sve volim. A šta on voli? A šta on voli? Pa ti voliš podvarak. Pa dobro, volim, ali dobro, daj nešto, ja tebi kažem daj pasta, ti meni kažeš džuveč. Palačinke. On hoće nešto fancy. Da, ono, biftek u sosu. Ne, ne. Ne voli, vi se uopšte ne poznaju. Vidiš da ono mislim. A nisu oni zajedno, Milice? Pa dobro, kad se poznaju kroz... Kroz muziku. Kroz muziku. Kroz muziku. Koja je omiljena pesma, Arizi? Pa stvarno. Aj sad stvarno. Draga, ne. Pa šta sam, 8000 pesama smo od tog izvođača za danas spremili. Jao, Dino Merlin. Da. Jer jest, evo vidite. Evo, više da. Ne bolje poznaje da. Njegova. Da. Tvoje ti voliš Crni sin greh me prati, uplakana Jacka Mati. Lele, upi me na televiziji. E, stvarno? Upi me. Volim to, volim, da. Pozdrav za Batalaki. Eto. Batalaki, to mi je na pesmu. Što si ti ne pridružiš lepo Batalaki? Stani, mi smo pričali o omiljenoj pesmi. Da. Ama nije mi to omiljena pesma, šta ti je? Koja je omiljena njegova pesma? Šta naručuje? Šta poručujem ako sam tužan? Naručuješ, šta ću da se setim? Opunjenu pljesku. Pupa vino. Džebre, još jedan bokal rakije. E, baš se ukopaju jutros. Ajmo neku svači. Drugu igru, molim te. Jeste razvoj kod da ste svači? Nismo, ne, šta ti je? Ne, niste, vi ste... Evo, koji je hobi nje, na primjer? Pa to svi znamo. Svi znate. Pa svi znamo koji je hobi. Koji? Pa da pleše. Pa da, tu, da. Tvoj hobi voli da igra. A, dobro, znao sam, dobro, okej, okay, pogreši čovjek, ajde. Tvoj hobi je da sviraš gitaru. To mi je posao. On je tamo kaže da ne sviraš toliko dobro, nego da ti je hobi. Da. Eto, čuješ šta ti rekao. Ne znam što da gledam. E, sad kako će da ispraviš? E, sad trebate duet da napravite. Neću baš duet, sad zašto ti ne pevaš? Ti mnogo lepo pevaš. Da, ne mogu, ja ujutro kad se probudi meni glas ovako i ja ne mogu uopšte da... Ali inače voliš da pevaš? Da. Ajde, otpevaj nam nešto. O, Bože. Ajde, Bože, Gospod, ajde Crni sin da čujem. Ajde, šta god hoćeš. Ne, sad samo lagane. Ajde, nekog Merlina je otpevana, voli Merlina. Ne, Merlina. E, znate neki duet, vežbali se sigurno. Može strano, može. Da. Ajde, popi malo voda. Od gošće prethodne. Šalim Ajde. Ajde, prepevaj. Dobro, pusti me da se uvedem, da doživim emotivno. Ajde, da doživi. The world was on fire and no one could save me but you. It's strange why desire and I never dreamed that I'd lose somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you.
daj mi sad tu voda. E, sad si kupio sve, veruj. Ali Riza kaže da voli ovu pesmu. Juš da te pogodijete, a? Jeste, to sam namerno radio. U srce me tira. Da. Ti si vidjela te pogodine, gospode. Da će mi izbjela. Jesi sada, kažemo, dosta je albuma izašlo novih kolega i to, da li koja ti se, čiji ti se album najviše dopao? Pa stvarno, iskreno, Teja Teirović, baš ga po ceo dan slušam, stvarno po ceo dan slušam. Ajde, Teja Forca. Ajde, Teoforca. Ja, znaš, ta pesma onako na prvo slušanje, Bože, što je ovo, a na drugo, ajde, Teoforca. Ajde, si ubacila? Svi igramo. Ajde, si ubacila neku pesmu opet to? Da, ubacili smo sada i Pec i Teja Nući, Nući Teja, Teja Nući. Bebo, bebo. Ja bukvalno po cijelu dan slušam. Iskreno, najviše slušam ovu Udri i Ime mi je ljubav. I onda sednem tako slušam Ime mi je ljubav i plačem. A nek ti je srećna? Ne. A ti znaš što? Ne, to to pes. A možda otpevate vas zvanje Teja Forca, Nući Bebo Bebo? Ne. A de? Kako to da otpevamo? Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde da spremamo. Odakle to možda? Ne znam. Ajde, Teja Forca, Nući Bebo Bebo. Ajde, Teja Forca, Nući Bebo Bebo. Ajde, Teja Forca. Ajde. Radim, radim svaki dan, kuće posao, posao stan. Ne znam kako idem. Ne imam pa. Ljubi me te, nisam za cure fine te, ja sam kuhali gali te, seksi u pidžami. Halali mi halali. Svaka čast, viš kako te jedem, ono spontan, nema kako te pijam. Da, da. Nije, niste imali slađe goste, bravo. Hvala. Ma dobro, vi ste spontani, vas dvoje ste tako nekako zračite pozitivnom energijom i nema tu. Od kad se uši ode u studio, odmah malih nogu. Sve je svetlije. Tako je. E, ali ti se ono lepo pevaš, što ne snimiš ti neki cover ili pesma? E, to mi dosta ljudi govori, stvarno. Stvarno imaš to. Pa ne znam, ja sve nešto mene trema, panika hvata od pevanja i... A Riza, posavetuj ga. Ja ću da ga posavetam, pisat ću ti pesmu. E, pa ovo je dogovor, bez sljedećeg gostovanja nam dolazite sa duetom ili pesmom. Sa novom pesmom. Dobro. Eto, pazi, dogovorili ste se. Ukoliko i vi želite da Riza... Ukoliko i vi želite... Da snime duet, pišite da na 30... Ajde, pišite svi. Svi pišite na 0677-003-700. Eto, ako se za to da ovaj prelepi... muzički par, duo, snimi pesmu. Mi idemo na reklame, do tad vi možete da pišete. Ćao, čao! Hajde te, Forca. O, kakva atmosfera u studiju i nešto mi govori sad da će ovdje tek da se zakuta. Da će tek da gori. Da će tek da gori. Jedva čekamo da čujemo tvoju pesmu. Evo, svi su se složili da treba da ti napiše Riza tekst. Pa dogovorili smo se. Dogovorili smo se, dogovor je pao. Mora, mora. Tako da od septembra te gledamo na velikim bratima muzičke scene. Da će Bog. Gori ušće. Gori, gori, Balkan. Sve, publici se mnogo dopalo kako pevaš Teju, tako da sigurno dosta poruka da žele nešto čuti. I od te. I od plina i benzina, Izrael i Palestin. Jedne noći voliš me, druge noći mrziš me. Svako nas u grado zna da smo probi sve tada. Igramo se nerado, ljubav kakva prevara. I od plina i benzina, Izrael i Palestin. Jedne noći voliš me, druge noći mrziš me. Svako nas u grado zna da smo probi sve tada. Igramo se nerava, ljubav kakva prevara. On s nama je mojoj duši men. Osim kad nije, osim kad nije. Sve što noću hoć, ujutru se pokajem. Ne znam gde bijem kad se napijem. Ej, čuli su nas sredom svi, čuli su nas i da. Znaju da se varamo, kreveti makarom ozorne. Ne, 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 ne. Mi od plina i benzina, Izrael i Palestin. Jedne noći voliš me, druge noći mrziš me. Svako nas u gradu zna da smo probi sve tada. Igramo se nerava, ljubav kakva prevara. Mi od plina i benzina, Izrael i Palestina. Svaka čast, svaka čast. Evo, morate pitan kako je na fakultetu. Koja si godina? E, završavam, ako Bog da. Evo, juče sam dobila jednu devetku, čak sam se i posvađala s profesorom i sam zaslužila 10, a ne 9. Ja ne dobijam devetke. Samo desetke. Da. Zato što si 10 od 10, realno. Zato što sam 10 od 10, ja ne mogu da imam 9. I čega si dobila devetku? Iz dizajna zvuka i postprodukcije umetničke muzike. Umetničke muzike? Da. I šta, i zbog čega ti nije dao 10? Pa rekao je da ne možeš da mi da 10.
ne može. On je odlučio da mi da 9. On je odlučio. Pa ništa, ja sam svađala, rekla sam, hoću odgovaram za 10. Onda me pitao... Što nisi poništila? Sad. Sad, ko će opet da polaći? Ovo mi je prvi od 6 posljednjih ispita, da ne mogu, stvarno nemam snage. Koja si godina sad? 4. završavam, imam još bukvalno juče završila, jedan imam još 5 ispita i sve to. Posle ako Bogu da, master. Master i ti ćeš vratiti u produkcije, tako? Pa ja iskreno ne bih radila nigde, kao ja bih bukvalno samo pevala. Ja hoću da završim i fakultet i master zbog sebe, kao čisto zato što volim da učim i zato što sam štreberka i zato što nemam šta drugo pametnije u životu da radim, osim da idem za školu. Ali dobro, to ti dosta znači u smislu jer samo voliš da praviš i muziku i pesme koje hoćeš da izvodiš. Pa znači, mislim, i fakultet mi je mnogo značio zato što upoznaš i programe, upoznaš i na neki drugi način muziku, jer eto, ja sam sad, kad budem završila fakultet, bit ću muzički producent i komunikolog. I muzički producent bukvalno nije samo neko ko radi aranžmane, to može da bude neko ko radi na televiziji i na radiju i tako dalje, muzički urednik. Tako da sam sad, da kažemo, školovana za mnogo toga što je... Ali fali nam još, sigurno si, dobrih producenata i... Ja mislim da da, mislim da i fali... Stiče muzike. Da, i mislim i da fali i ovako u poslu i u medijima, da fali malo ljudi koji su zaista završili i produkciju i tako dalje. Da se malo onako promeni. Da, mislim, ja ne kažem da sad radno osoblje na televizijama nije stručno i tako dalje, daleko bilo od toga. Na mnogim televizijama gde sam bila zapravo rade baš stručni ljudi, ali eto, zašto da ne? Opet ti to gledaš vjerojatno iz nekog drugog mlađa. Da, pa da, da. Bora, ali ima nekih poruka, šta se dešava, možda nam kažeš... Šećera dva, cijeli život slušat ću vas ja. To je to. To je to. Pozdrav vašoj gošći, Boro, može nešto Teja, otpevala je od Teje. Kaže da pozovemo isto da u goste Stelu rade sa harmonikom, devojka za svaku pohvalu, Lazar, ne znam ko je. Pa dobro, nek se javi. Nek se javi, dakle. Dobro. Ti si rekao da si u potrazi za bendom ovde u Beogradu. Tako je, da. Ovaj, slobodan sam, bavim se muzikom, sviram bas gitaru i električnu gitaru, tako da kome treba, Instagram Petar Donja Crta Ivovic. Petar Donja Crta Ivovic. Pa mislim Ivovic, ali C nisam stavio. A što misli stavio C? Pa ne znam. Promeni to. Sad odmah. Ali eto, ja sam sigurna da ovde kroz naš jutarnji program se neka čuda dešavaju i da će sledeći put doći sa svojim bendom. Zajedno ovde da svira. Da će Bog. I ti će zapevaš. Koje pesme je to sve? Šta si pevao malo pre? Wicked Game. Neću se prvo, jesu mislim... Da, može i to. E, malo pre si pevala od 100, eto mi se mogu da pavim jednu 100 za kraj. Nešto mi govori! Da ću naći band. Da. Ajde, daj mi intonaciju. Prođe se, prođe zima, sama soba, sama ja. Da nevolja bude veća, prođe cela godina. Ispred naše stare kuće, lista bagrenje. Odsvetaće kad se vrati, nije pitanje. Ne, nešto mi govori. Da ti se ne žuri. Dobro je, hvala vam puno, ovo su bile naše mlade muzičke zvezde i Nade, Ariza i Petar. Ivović. Ivovic na Instagramu, ko želi da ga priključi svom bendu, neka ga kontaktira i onda nam pošaljite jednu fotografiju onako zajedničku. A mi idemo sad na još neke zvezde, to su TikTok zvezde i ulazi još jedna zvezda, ali iz jedne druge branše, tako da ostanite uz red. Prijatno, prijatno.